poslednje vreme imala sam problem sa vratom, a to je rezultiralo bol u mom levom ramenu i levoj ruci. Naravno, prvo sam čekala da to prođe samo od sebe, ali naravno te stvari ne prolaze same od sebe i onda sam došla na pravo mesto u ovu fantastičnu kliniku Fizionova, gde sam zatekla divne fizijatre, fizioterapeute i najsavremenije aparate koji su mi pomogli. Ovde, na prvom spratu ove klinike u ovom inovativnom centru, nalazi se zaista niz aparata i divnih ljudi koji sa svojim optimizmom i svojom stručnošću vraćaju vam i pokret i oslobađaju bola i evo ja danas nemam više problem sa svojim ramenom i mogu toplo da vam preporučim da ako vas nešto boli, dođite u kliniku Fizionova.